Ne mogu Viber. Nikada neću razumeti da u svetu u kojem postoje WhatsApp, Discord, Messenger, Telegram, Signal, SMS i Gmail, ljudi i dalje svojevoljno biraju da koriste ovu aplikaciju kao glavni način komunikacije. Iskreno, radije bih ponovo Skype koristio nego instalirao Viber. I da, kaže se Viber, naravno. Viber govore samo ljudi koji ne znaju da beknu reč engleskog. Možda vam sada izgleda kao da sam previše neprijateljski nastrojen prema Viberu, ali ne zanima me. Ako mislite da je Viber dobra aplikacija, jednostavno ne poštujem vaše mišljenje dovoljno da ga vrednujem. Viber je užasan. Od uvek bio, uvek će i biti. Od kad se prvi put pojavio na našim prostorima, ja sam ga imao i relativno redovno koristio. Prvenstveno zato što su ga svi oko mene imali, a i pored toga je bio suštinski besplatna alternativa za regularne pozive i poruke. Još i tada me je toliko iritirao svojim ogavnim džombastim dizajnom i čestim gubljenjem konekcije, da sam svakako pored njega imao instaliranu i gomilu drugih aplikacija koje ispunjavaju istu svrhu. Viberov interfejs kao da je dizajniran za penzionere, jer sve zauzima više prostora na ekranu nego što bi trebalo. Jedno slovo veće nego cijelo moje oko. Mislim, to nije toliko teško postići, ali svakako džombasto je. Možda se vi ne slažete sa time, ali ste zaboravili na to da ste Viber korisnik, stoga je vaše mišljenje irelevantno. Da budemo realni, kad bih imao resurse, otišao bih direktno do izvršnog direktora Vibera i sasvim mirno i staloženo ga zamolio da temeljno svojom lobanjom ispita kvalitet ovog cool parčeta drveta što sam pronašao. Ali mnogo mi je to daleko. Mada možda bih mogao tamo da se odvezem ako bih samo seo na jedan od gomile brodova iz World of Warships, sponzora ovog videa. Da vas pitam nešto, je li vi imate onog jednog lika u društvu koji nikad ne može da igra igrice s vama jer navodno nikad nema pare da ih kupi? E pa sada nema izgovor, jer World of Warships je potpuno besplatan i uz to dostupan na PC-u kao i na svim konzolama. A verujte mi, želećete da nagovorite sve drugare da vam se pridruže, jer ova igrica podstiče i nagrađuje timski rad i strateški pristup u svakoj bitci. Sa preko 600 autentično predstavljenih istorijskih brodova i čak 5 različitih klasa, od kojih svaka nudi drugačije iskustvo, kada odaberete pristup koji vam najviše odgovara, zaista ćete se osjećati kao kapetan svoje lađe. Ja sam svoju nazvao Oj moj brod. I vi možete uraditi isto. Ako kliknete na link u opisu ovog videa ili u pinovanom komentaru, imate izvrsnu priliku da dobijete poseban paket dobrodošlice vredan čak 25 evra, koji sadrži 500 dublona, 2 miliona kredita, fantastičan tier 4 brod, 7 dana premium akaunta i 6 skill commander bodova. Ova ponuda važi samo za korisnike koji se prvi put registruju i naravno koji su iskoristili moj link. Tako da skinite u World of Warships danas i odigrajte nekoliko partija da nabuđite skill, da ne ispadnete najslabija karika kada budemo na streamu igrali. Još jednom podsjećam, link se nalazi u opisu videa i u pinovanom komentaru. Vidimo se na bojnom polju. Oj. Šta kažeš? Oj. Sedište Vibera nije preko okeana. Oj. Pa dobro, mislim, ti svakako skini u World of Warships. A ja ću za to vreme peške da se iscimam do tamo, pošto direktor Vibera i ja imamo nešto ozbiljno da porazgovaramo u 4 oka. Malo kasnije u 3. Imam jedno pitanje. Zbog čega se svi Viber korisnici ponašaju kao sektaši? Svaki put kada kažem da nemam Viber, odmah počnu da vrte isto. A što ga nemaš? Svi ga imaju. Što ga samo ne instaliraš za svaki slučaj? Šta ti fali? Daj ne glupiraj se, instaliraj ga. I ne daj Bože da pred njima izjaviš nešto negativno o Viberu, što je pritom sasvim razumno, jer će odmah da zauzmu odbrambeni stav i da kažu ostavi multimilionersku kompaniju na miru. I onda se posle pitate zašto nemam Viber, pa da sa ovim hibridima nemam dodirne tačke. Kad smo već kod toga, zašto Viber mora svima da pošalje obaveštenje kada ga instaliram? Zbog čega svi moraju to da znaju? Ili još bolje pitanje, zbog čega svi kada vide to obaveštenje osete potrebu da ti pošalju poruku koja glasi: O, vidim da si instalirao Viber, odlično, dobrodošao. Kao da sam svojevoljno odlučio da se pridružim tom ekosistemu. Tokom godina sam iz raznih razloga bio primoran da ga instaliram nekoliko puta. Svaki put nerado. Ali bukvalno samo da bih odradio jednu stvar, pa sam za toliko mogao da istrpim. I gotovo svaki put mi se makar 3 osobe javilo kad je videlo da ga ponovo imam. Naravno, svaki put kad se to desilo, došlo mi je da ga odmah obrišem i nikad više ne instaliram. Vibere, obuzdaj se. Već je dovoljno ponižavajuće to što sam te skinuo. Ne moraš još i da razglasiš svima moju sramotu. I još jedno pitanje. Zašto mi Viber šalje poruke? Zašto mi Viber šalje poruke? Zašto mi Viber šalje poruke? Zašto mi Viber šalje poruke?
Zašto mi Viber šalje poruke? Mislim da se pokvario. Mama, ti se pokvario! Viber je odlučio da se samostalno ubaci u moje kontakte samo da bi mogao za svaki praznik da mi šalje reklame za svoje nove stikere. Mogli ste makar da se postarate o tome da ne budu ovako ogavni, jer bi ih onda ljudi možda i svojevoljno koristili. Pa onda ne biste morali da ih gurate svima pod nos. I ne samo to, nego među kontaktima imaš i poseban chat za beleške. Kao da svaki telefon ne dolazi sa već integrisanom Notes aplikacijom. Zašto bi iko koristio Viber za beleške? Šta ako kopiram neke osetljive informacije i umjesto da ih nalepim u Viber Notes, slučajno omanem i pošaljem ih nekom mongoloidu iz mojih kontakata? A možda je baš i zato interfejs ovoliko džombast. Da smanji šansu da omaneš kada ga koristiš svojim velikim mesnatim krestima. Ali svakako, neću da koristim Viber za beleške. U stvari, ne treba mi uopšte ovo na kraju. Ne mogu Viber i ne želim da se pridružim vašoj sekti. Ne zaboravite na World of Warships, link je u opisu i u pinovanom komentaru. Registrujte se danas i preuzmite svoj paket dobrodošlice. Ako želite još ovakvih videa, kliknite na neki na ekranu i ne zaboravite like i subscribe. Za kraj veliko hvala Aydin Fejzić, Egacil, Lovro, Lucy, Mario Vrećo i Toni Baloni. Da biste se našli na listi na ekranu, kliknite join, postanite boj i povećajte svoj mozak.